ono što smo svi čekali, večeras je prvo izdanje emisije Narod pita, a gosti će biti i više nego zanimljivi. U pitanju su Taras Imov i Marko Đedović. Gledalci će imati priliku da lično Tare i Nenad Aleksić Ša dobiju odgovore na pitanja šta se dešavalo od kada je Ša izašao iz zadruge, a sa druge strane, naravno, Tara će se suočiti sa svojim sada već bivšim prijateljem, Đedovićem, koji je iznio dosta stvari o njoj, ali i ona o njemu. Šta je laž, šta je istina od svega onoga što smo slušali, čitali, pratili, ostaje da saznamo jer večeras, oči u oči, nakon svega što se desilo, Tarasimov, Aleksić, Ša i Marko Đedović će da odgovaraju, da pričaju, ko zna, možda se večeras i pomire ili još više zarate, u njihovom slučaju to se nikada ne zna. Večeras je na programu Narod pita, mi jedva čekamo da vidimo i da čujemo sočne detalje.